Hej, čao prijatelji, dobrodošli nazad u Super Mario 3D World. U prošli epizodi smo imali ovaj Boohoo House, brate, kako je zajebno bilo. Ono, stvarno je teško bilo da dođeš na tu ideju, ono, gdje su oni to sakrili, taj blok koji te vodi dalje, na cilj. Jao, ne! Ovo je još brže sada. Ovo je bilo sreće, priznam. Nemoj višnju, molim te, nemoj višnju, nemoj višnju, molim te, nemoj višnju, nemoj višnju, nemoj višnju, nemoj da mi daš višnju. Nemoj da mi daš višnju. Nemoj da mi daš višnju, neću višnju, nemoj višnju. Ju, brate, moram da pojačam TV, samo malo. Ajoj! Okej, okay, dobro da ovdje Mario samo može. Mislim, a nemoj da se... Zbog pare sam ja ovo radio. Pa zar meni treba pare? Jel ja izgledam tako kao da mi ni treba pare? Ne, znam sam dobro. Ja, kako je ovo zajmano! Ne volim ovo, nikako. A brate, ne znaš kada skačeš, majke mi. Prati senku, prati senku. Ha, ovo je stvarno teško, prijatelji. Možda ćemo se mi ovdje malo duže zadržati. Ako je to taj slučaj, vi onda malo motite naprijed. Bez Tanukija ne bi ni uspeo ovo, znači ja, ono, bar mi su bili fair da daju Tanukiju. Kako me napadaju? A, brate, nemoj da se balaš. Okej, prva, cool. Ni nema višnje, super. Ono bi bilo i stvarno teško sa višnjom, mislim, ono ne bi bilo lako, nikako. U nikakvom smislu. U nikakvom slučaju. Brate, kako zebavaju. Ajde, beži tamo. Beži na tvoje mjesto. Čivaj. Bez mene! Si idiot! Okej, okay, ajme. Što ne treba da duvam? Jest. Ali, čekimo da vidimo gdje su zvezde. Okej, okay, tu su. Ovo je poklonjeno, brate. Ovo nije toliko teško. Inače, ovdje je bila ona platforma za višnje. Ja sad nema Tanukije, prijatelji. A, znao sam. Znao sam, a pa, jebga, nije lako. Ništa, moramo da se vratimo nazad. Okej, zašto nisam rekao? Ej. Pazi ga. A namjerno sam skakao zbog one... Zbog onaj coin tamo. A
neću za Tanuki, ne još. Nisu mi toliko puta ginuli od njega, da uzem Tanukija. Ajoj, brate, mili, da li su oni kukuli? Oni baš hoće da ga nešto. Sa žicima. Aj, a nije toliko teško. Ovdje smo sigurni. Ovdje je bila onda cep, ako se sečete. Ja sam pametan. Koliko? Toliko. Ovo je bilo u zadnji sekund, majke. Jao, zvezda. Ajde, Mario, ne seri sada, majke. Ne zaseri sada, molim te, nemoj da sereš, Mario. Nemoj da sereš, plakaču. Uspjeli smo, brate, ne mogu da verujem. A nismo još, ali uskoro. Uskoro. Ne mogu da veram. Ne smijem da se derem, brate, 2 sata su noću. E, ste vidjeli kako se to radi? Tako se radi to. Kako me usralo ovdje. Jes, ti slevim so hard, što sereš, brate, začas posla, ovako sam to uspio. E, šta sad? Imam još 2 levela. Nismo našli sve zvijezde, da vidimo gdje nismo našli. Samo malo. Brate, 3-4 nam zvijezde ovdje treba. Tamo nam fali. Ej, da, brate. Hajde da pravimo to, da vidimo kako je to. Je li to teško ili? Vjerojatno jeste onaj tamo box pitanje, onaj tamo, ne, kako se zovu. Aj bre, kako se zove, challenge, izazov. A ne, ne, Mario neka je. Ovako, znači 10 zvijezde ovdje moramo da pokupimo. Ne, 12 čak. Ju, motajte u napred ako ovo malo duže traje, prijatelji. Stvarno, ovo neće biti lako. Ne. Vidite i sam da ovo je stvarno teško. Prva, jedna kao nijedna. E, da. Serite još malo. Pa, neću ja ovo uspjeti, ja bez Tanuki ili neki ajte, mačka najbolje. Aj, jebrge. Okej, hoćemo ostaviti za kraj, prijatelj, ja bih rekao, jel, sad nemam volje taj challenge, ono, nisam, ono, davno već igram i ja nemam tu koncentraciju. Znači, ja gubio bi sigurno, tako da ćemo to ostaviti za kraj, ja bih rekao. Okej, ono, nije ti to toliko loše, znači, ja ostavit ćemo to za kraj, kuri to. Ako, uspjet ćemo, nekako, vajda. Ako smo uspjeli, par zvijezde nam ovdje treba, morat ćemo to ponavljati, kad, tad. E, opet ovo, nemoj da zajebavaš. Znači, ovdje imamo još 3 sveta. Brate, da li će biti još neki svet, što ovaj kaže, game finish. Ne, seri. Hajde da ga vam komentiram, koment. Yes. Ovako, da vam pišem. Ono, ne seri. Aj, neću to da vam pišem. Kako se kaže, nažalost na engleski, brate. London, Moskva, Tokio, Sydney, Vancouver, New York. Hajde. Kako se kaže, nažalost na engleski? Sadness, nije sadness. Nemam pojma. Ovo, brate, ovo traje dugo. Sorry. A, šta sad? Hej, što si zablokirao sad? A. Šta je ovdje?
Ne razumemo. Okej, pa stao kad ne mogu da se vratim više. Jao, ne, brate. Zašto ja hoću li da komentiram nešto? Ajde, izlazi odavde, majke ti. Na X ulazim ovde, imam kao dva ekrana nešto. Ne mogu da izlazim sada više, nažalost. Jao, prijatelji, oprostite za ovo. Ako zbrojem da katujem, stvarno se izvinjavam. Okej, call not display page, cool. Ni nemoj. Ej, nemoj sam rekao, ajde izlazi odavde. A ne, close, back, ovako, back, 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 close meni. E, tako, neću mi dodati si pre baks od majke. Okej, ajmo ovo opet, a ovaj svet smo već imali tamo u svet pečurki. Pa da, svet pečurki u stvari, ajmo, pič. Samo što je sad ovo još brže. Tri zvezde, okej, nije ni toliko, pa možda malo za... Pa šta znam, malo je brže. Vrat mi ovdje moramo se neprijetno dobijemo, da bi dobili zvezdu. Ok, ovaj slučaj to nije. Tako. Zajebo sam se, ipak nije isto, malo je drugačije. Što ostaćemo? Sa pičom. Ne, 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 ne dolazi u obzir. Ovdje ne moram da ih ubijem sve, ali tamo, verovatno tamo moram sve da ih ubijem. Zato smo i dobili višnju da imamo veću šansu da ubijemo sve. Ovo je bilo sreće. Ono ne vidiš kada skačeš, gde si, šta si, kako si. A brato, dakle ti pucaš u vatru? Zašto ja ne mogu tako bumerang? Ajde! A jebg, brate! Dobro je, dobro je! Dobro je! Dobro je, dobro je, dobro! Ajde, nemoj sad da zasereš, languče! Daj mi zvezdu, molim te! Molim te! Nema zvezda! Znači, zajebao sam se ipak, ne dobiješ ovdje zvezdu. E, ovaj put ću da čekam, zvoga. Tako moram ovdje sve da ubijem. Jao, evo je zvezda. Moja, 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 molim te, molim te, molim te. Okej, dobro je, uspeo sam, brate. Čekaj, vidim da je moramo prvo. Jao, koja sreća! Jeste vidjeli ovo? Ovo nije cool bilo, brate, ali dobro, uspjeli smo i imali smo veliku, veliku sreću. Ovdje moram što prije da ih ubijem, ok, ne moram, stalo je. Scrolling. Ne, ovaj level stvarno nije bio lak, ali, pazite sad ovo. Kako brzo, ne mogu da verujem! Uspio sam, ne mogu da verujem. Teo sam reći, pazite sad ovo, jer ovdje će biti opet teško. Ali uspjeli smo, cool. Jao, da li da letim, da li da pravim dalek skok, ne, nisam siguran. To! Jao, brate, kako sam lud, majke. Bitch, ti si najbolja. Ljubim ti čizme. Lilasne. Ekstra, brate, uspjeli smo, jao, sve smo pokupili, čak i zastavu. Ali nije to sve, brate, mi moramo više levela da ponavljamo, tako da pokupimo sve. A štembilji pečati, nažalost, ne možemo. Jeba ga, ali okej, nije toliko opasno. Ovaj level smo isto već imali, Spiky Peak Bridge, treći put, random.
Mario? To. Ha, ne, nismo to imali. A. Ovdje si ništa... A, okej, razumem. A, joj, što sam idiot. A, dobro, mačka. Znači, kad nas vidi svetlo, ono smo ga najebali. Da, prostite. Ali tako. Ajoj, mislim da mogu da letim, ono, igrao sam malo pre sa Peach, pa je zato. Ja, brate, mili. Izgubim mačku, a mačka će nam trebati 100%. Znači, te kad nas vidi ono svetlo, ove bodnje, ili bodnje, ili kako se kaže, bod, bolje, bodnje, bodnje, ne znam. I šta sad? E pa njbg, hajde todi, to. Barem da gledamo kako izgleda ovaj level. Ovdje nam treba mačka. Ja, kako zebava, nije lako ovaj level, brate, ovo moraš malo imati živce. E, to mi nema ponika. Okej, kao što sam rekao, ovo nije lako, a... Ono, imate opciju da motate u napred prijatelj. Ako ne uspijem ponekad tako, iz prve. A ne, čudom, brate, ovo znam više ne lako. Teško je. Nećemo popiti one pare, tako da možemo ići. Dobim. Nema sad opet tamo da skačeš na ono, nego ono različno. Tečeš, kačeš. Tako je. Aaaaaaah, dobro, jeee, jeee, okej, nema vez, nema vez, neko je baš da sada, jedna radi. Nema tamo one bodlje, ja se kaže bodlje, kako se kaže da? Pa bodlje, trnje, bodlje. Teško mi pati da izgovorim, bodlje. Djoti jedni. A vidjet ćete, trebat će nam mačka sigurno. Aaaa, pastao sam. E pa, ja ovdje bi dobio mačku sigurno. No ne vezi, mi smo na polu vreme tamo. Imamo još 3 života, nećemo uzeti ovo. Mi smo toliko puta ginuli, da bi, gledaj ga. Pa kako drugače, vidite gdje je zvezda, brate. A to možemo samo sa mačkom da radimo. Znači ovako u kosu kad bi skakali i onda tako u gore sa mačkom, znači samo s njom mi to možemo. Ne smemo ovdje gubiti ovaj velikog toda. Onda, ali znate šta je problem, ako uzimam ovo, ne mogu više da uzmem mačku. To je problem. To je naša dilema. Kratki skokovi, to! Majstore! Sad samo nemoj da zaseš. Ko što znaš... Todi, molim te, još jedno! Skliziš idiotu jedan! Jao, kako je glupo ovo bilo, na ivici jeste vidio na ugo, onaj kako je pao tamo. Nisam se nadao toga da će pasti. Kratki skokovi. Ekstra. E, šta sad? Kako da radim, brate? Ne smem. Dobro je to. To. Mačko. Ja, ovo će biti sada užasno ukosom. Kratki skokovi. Okej, ne vezi. Treba nam još jedna zvezda, brate. O, pa, čekaj malo. Ajoj, brate, vidi ovdje što mi moramo da radimo. Ne da porazbiš ovo. E, sad. Ja, ono, drži ne da. Što? To nećeš, Todi.
Ja one sve ovde da žurim, brate, kako sad da skočim? I onda skočim u bodlje tamo, bodlje. Bodlje, e. Kako se kaže, brate, ja nemam prije. Budala sam, kako ja skočim, ja ne znam, brate. Uopšte nisam znao što da stisnem sad, ono, ko... Ne znam, brate, ovo je haos. Ovo je level ima da me ubije, majke mi. A, ništa, uzet ću Peach, jel ona može da leti. Ja mislim da ona stvorena za ovaj level. Uzet ćemo Peach, prijatelj. Kao što sam rekao, nemoj da mi zameravate, ali uzmite, ne random, ali pre... E, to, brate, ko da sam znao. A, uzmite, premotajte naprijed malo. E, tako sa Peachom, ono, brate, ovako. Budala. Budala, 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 budala. Okej. Tamo ono ide u levo, imamo vremena da idemo u desno. U reku ima da me pogodi. Mada, pič. Jao, brate, je dobar za ovaj, dobro je za ovaj levo. Pič je dobar. Kao hleb. Dobro. Ne. Da ćemo čekati malo. Ovaj put nećeš skakati na meni, kuže. Ma tebe neću da pogledam, brate, ti si... Majmu. Sada kratki skokovi. Ovo je teško. Ali s njom ne možeš kratki skokovi, dobro je, brate! Ne mogu da verujem da sam uspeo. S njom ne možeš kratki skokovi, jela... Ne znam, jedini Todd to može malo bolje. Ona, pošto ona leti, vidite, ne može s njom kratke skokove, to je najkraće što može. Ovo je visoko, vidite. Znači ovo, a ovo je kratko. Kada samo malo stisneš dugme. Ono, kratko. Dobro je, i ubi ga! Majku ti tvoju! Šta je? Ja sam Peach, jasno? Ja, pazi gde je zvijezda. Uspeću mi to. Ma da. Nema veze, nema veze. Znate šta ima veze? Kako da stignem na onu stranu tamo? Brat. Te mili, da probam, ne mogu odavde, ma nema šanse, ali kako odavde sad da skočim tamo, hajde riskirat ću. A, ne znao sam. Hajde preterajte ga još malo, majke mi. Ne vidiš ovo više, od ovolikih bodlja. Ali uspućemo, uspućemo. Nadam se, molim te, to jao, brate, stvarno ću plakati, stvarno ću plakati koliko je teško. Ajoj, okej, vidim što treba. Moramo biti brzi. Kao Speedy Gonzales. Ne! Ne. Seri. Jao, brate, ste vidjeli ovo. Jao, majko moja, ovo nije cool. Ovo stvarno nije u redu. Kako da uspemo ono drugačije? Drugačije, drugačije, kako? Jedino da ne izgubim mačku, tamo imam još jednu, kog se ja sećam. Ali to je haos, da zadržim ja ove dvije mačke. Okej, cool, nikad ne kaži, nikad! Bežu pizdu, lepo da oprostite.
Ovdje se ne izgubi mačku, jel ovo je skoro nemoguće da uspješ, ne znam. Teško je. Ajde sad kad se liječi, nemoj da gineš, molim. Ali šta sad, kako sad da prođem tamo? Jedino ukosu tamo, ali upatit ću me ovdje svetlo, vidjet ćete. Eto, znao sam. I šta sad, brate? Kako ovo da uspjeti tamo? Ovako, malecka. Ovo nije toliko teško, ali tamo onaj drugi je brži, čini se. O da, jeste. A ništa, morat ću mu zastav nekako da dohvatim skroz gore. Samo ne onda mi pitaš kako? Jel, da li ja mogu da li dohvatim? Ne, ali mislim da bi mogu da doletim do tamo. Sigurno bi mogu sa Tanukijem, sa onaj rep, mogu bi sigurno. E, prijatelj, kako ovo da uspijem ovdje? Kad ovo odmah... Ne, okej, ja rekao da neću što se povrati. Kad ovo odmah se diže, brate. Nisam smeo, brate, na ovu treću da skočim. To! Jau! Jau! Brate! Zubi imam da slovim. Kako je zajbano. Uspjeli smo, konačno, wow. Ma mani se tvojih 114 sekundi, ti sa tvojih 89. Vjerojatno ste trebali 1000 puta da ovo radite, pa ona sada tamo nešto piše 89 sekundi. Ste pokupili sve zvezde, aha. Okej, šta nas ovdje još čeka? A, vidi ovo, šta je ovo? Jao, brate, Bowser! Pazi kakav je. Ali čekaj, majko moja, moramo prvo ono da završimo sve. Da pokupimo sve zvezde, prijatelji, pa tek onda idemo da se borimo protiv Bowsera. Da vidimo sad nešto. Ovdje nam treba zastava. Jedna, dve. Ovdje nam treba još jedna zvezda, znate, i zastava. Znate tu gdje je onaj Todd bio, koji se plašio. Ne znam kako da ga oslobodim, znači stvarno ne znam. Moramo u World zvezdu da idemo. Jel tamo imamo jednu zastavu, dve u stvari, znači World zvezda, moramo da se vratimo da pipnemo one dve zastave. I morat ću da gledam po netu kako se oslobodi onaj Todd. Tako, evo je ovaj zastava ovdje, da li ovdje? Jeste, ovo nije zlatna zastava. A i tu, ne ne, tu nije bio Todd. Ništa, ajmo ovo da napravimo. Neka igra pić, pošto ona može doleti. Okej, daju neki paket, jel ima? Nema. E, ovdje ćemo dobiti još jedan. A da, znam ovaj sve. Mislim, ja ga znam. Na pamet. Smo se dosta puta ovdje zadržavali. Ovaj je dosta dugo, stvar. Ja sam život. E, čekaj, maxi pečirka. Pa da, pa da. Samo moramo zastavu skroz gore da pipnemo, ništa više. Imamo sve ovdje, pečirka. E, ovdje su već ono, još bili pečirki. Tamo oni ima svetu pečirka i... Ovaj... Cvet nema pečate. Ne znam, a kako mi možemo da ih ja dobijemo drugačije. Osim na onu foru što sam vam pričao. Ne, brate, okej. Okay. Osim na onu foru što sam vam pričao da ti treba ili 4 igrača, ili 4 kontrolera. A, tako da drugačije ne može nikako. Mnogo je glupo to napravljeno. Hvala vam što ću. Okej, mislim da je ovdje cilj već. Jusef. Hajde, pič, smaka se. A, da, to je bilo ovo. Pa da, tu sam ja rekao da mi treba mačka. Ne znam kako će ovo, kako je ovaj to radio.
promuš. Ovaj. Aha, baš o tome pričam, ne možeš ti jednostavno skakati na njega i od njega ono da se odbiješ, to ne može, znači ja to sam probao i znam da ne može ovdje, inače u drugim igrama može. Nisam lepo pogodio, samo smiješ daleki skok i onda kada stisneš A i tako da se odbiješ od njega. Yes! Tako se to radi, brate, ste vidjeli? Ekstra! Kule, ja se uvijek ono radujem, brate, kako ne, znate koliko je teško. Ono, treba sve da paše, da timing ono u sekund mora da paše. To nije lako uvijek. Okej, ovdje nam fali još jedna zastava i tu se i nalazi još jedan tot koji nam, kojem moramo pomoći, ali stvarno ne znam kako njemu da pomognem, brate, kako ja mogu to tamo da radim. Gdje je Bull House? Čekaj, možda sam se zbunio. Pa da, još jedna zastava i ovaj V9, ne, V8 je to. A, evo ga, haos, evo ga ovdje. Čekajmo, mi ovdje već nemamo zlatnu zastavu, ok, učinilo mi se. Morat ću ovdje da pogledam u internet kako se ovo radi, brate, sa Toddjem. Kako mi možemo njega da oslobodimo od tome. Pazite ovo sad, ajde, neću da gledam. Probat ću ipak sam. Ovako, igram opet sa Peach, pošto ona zna da leti. E, vidite tamo, ne vidite sad odavde. Sad ću vidjeti. Znači, nema pojma kako mi možemo tog Todda da oslobodimo. Probao sam i sa ove grudve, ne može, brate. Znači, apsolutno mi nije jasno kako mi nje... Jao, šta je ovo? Sad mi je jasno, sad mi je sve jasno. Slučajno sam vidio, kunem se, majke mi. Znači, slučajno sam vidio, kunem se u sve. Slučajno sam vidio da tamo nešto svijetli. Kunem se da Bog da ja crkva ako lažem, ako sam gledao na internetu, kunem se! Majke mi, slučajno sam vidio ovo. Kako nisam prvi put vidio, nije mi jasno. A da, čuti, dobro, našli smo, ekstra. Vidio sam da ono na podu tamo svijeti, ovaj svijetli, jer teo sam da gledam, brate, ali nisam znao. Rekao, ajde, probat ću još jednom da vidim. I ono, slučajno tamo sam našao ono. Ekstra, ekstra, ekstra. Znači, nisam gledao, majke mi. Nisam imao vremena, evo, celo vrijeme sam igrao, već ono 7 sati igram ove specijalne svijeti. Evo i tamo još jedna, pa kako, brate, nisam vidio jebenka. A nije, to je, ok, to je ovo. E, treba nam ključeve, ništa, moramo da tražimo ključeve, prijatelji. Evo ga, jedan tu. Ekstra. Ha, pič, šta se vešljaš? Na drvetu kao majmun. Ekstra, ovdje smo našli isto sve zvijezde i Toddu smo pomogli. Sad nam trebaju ključeve plus ona zastava tamo na kraju. Da li je ona toliko teška? Ne znam. Evo vidjet ćemo. Ovako. Gore se nalazi zadnji ključ, treba nam, znači, još jedan. Evo ga, vidjeli smo. Kako da stignemo tamo? Aha, ovako. Ekstra. Ah, isto vremeno. Ok, sad moramo da nađemo vrata koja nas vodi tamo gore. Da li je to ova? Ja sam se malo prehladio, prijatelj, mislim da čujete po glasu. Ok, nema veze. Eto, uspjeli smo. E, sad možemo idemo nazad. Da uzimo tamo i da dirnemo zastavu skroz gore. Ha, to neće biti tako lako. Zato što su dupovi tamo, ja mislim. Na kraju, ako se dobro sečemo. Opa, stop. Dobro, zvezde ne moramo da tražimo, više imamo sve. Malo pre smo zadnju pokupili, odnosno drugu. Utošli. Ok, polu vrijeme. Jej!
Samo pičmo pravo, brate, nestajem. Nigde na kafu. Nisam to trebao da radim. Okej, dobro sam se izvukao. Čuti baksu za jedan! Eh, sad je problem. Kako da radim? Jel ima tamo nešto? Kako se oni to rade? Znači ima nešto. Aha, vidim. Okej, samo... Moramo to lepo da uradim. Jel neko od njih uhvatio? Nije. Znači ja ću biti onda... Prv! Što nisam normalno letao do tamo? Što? A i ona platforma se spustila malo u doli. Eto, zajba sam. Ha, ništa, morat ćemo to ponovo, prijatelji. Fuck. Aj, aj. A ništa, pič. Ona je najbolji za ovaj level. Mislim, ona je najbolji za ovaj level. Aj, aj, sad opet ove ključe. Jao, prijatelji, prosti. Pa da, vidite kako se vidi ona tamo, brate, znači ja majke mi nisam gledao. Ha, ovako, gde su ključeve? Onaj Todd i dalje se plaši, zašto? Šta mu je? Ajde, možemo ovaj ključ da pogledati. Pardon, nismo se tako dogovorili. Hop. Ej, ne tamo. Ovako, još jedan ključ nam treba. Ovdje imamo desetku. Ste. A da, onaj zadnji, ili... Taj ključ je negdje na drvetu, mislim. E, da, daj mi još jedan item, svaki slučaj. To. Aj, jao, dobro da mi nije pogodilo da se srećam. Više nego pameti. Evo ga ključ. Mislim, ne, jesu tu. A, pič, hajmo. Eh, tako, znači na kraju... Moramo zastavu dirnuti skroz gore. Biće malo teško, ali uspećemo. Eh, tako, jao, pa jao, još ova pasaža ovdje, ono kone, pa, teo sam da skočim na tamo, ajde, reko neću. Wii U, ovaj se zove Wii U. Ovo je Wii U-jac. Wii U-jac. Wii U-jac. Wii U-jac. Okej, hajmo. Jej. Opet nestajemo nigde na kafu, samo pičemo napred. Ono tamo, onaj turbo tamo nećemo ni koristi zato što... Ne bih hteo da ginem. Ovo je zajebano, brate, ono, kad je oblak, ono, mislim, ono, kako se kaže, magla, ništa ne vidiš ispred sebe. Ne znam zašto sam uzeo ovaj item, ali aj, nema veze. Nek mi se sreću. Okej, čekamo. Daleki skok, to! Uff! Ekstra, sada imamo totalno sve, osim u svet pečurka i... Cvet, nismo sve pokupili, to moramo u sljedećoj epizodi da ponavljamo sve. Ovako prijatelji, ako vam svi ostane neki like, hvala vam puno za to i šerujte ovaj klip na Facebooku sa prijateljima, nemojte da zaboravite na to, hvala vam puno i za ovo i tako, slušamo naoče decu, uvidimo se i čao!